Pa sreća. Tri ljuljaške na brezu okačene. Na lipi još dve. U malenom dvorištu pesak i drangulije. Otkinut svaki cvet. Tonem. Penjući se danima korakom kao jesenja kiša. Mesec srebro seje na zlatno lišće i minule dane. Tvoj i moj smeh iskričavo odzvanjaju u praznim sobama. Srećo, ljubim te, vrata ne otvaraj, to jesen zvonom.